Poštovani gledaoci, već je moj sledeći gost tu sa nama. U pitanju je Dejan Petrović, on je predsjednik kluba, planinarskog kluba Železničar 2006. Dobar dan, Dejane, kako ste? Dobar dan, odlično. Pričamo malo o tome, o vašem poduhvatu nedavno. Popeli ste se na najviši vrh Balkana, u pitanju je planina Rila u Bugarskoj. Pa kako ste se na to odlučili? Pa, jednostavno, otvorila nam se mogućnost da uradimo taj poduhvat. Najavili smo na vreme, organizovali se i rešili da ga osvojimo. Najviši vrh Musala, 2925 metara, najviši vrh Balkana. I tako jedna ekipa od 22 člana je pošla i mogu reći, pošto sam ja igrao košarku, procenat šuta nam je bio 100%. Jer se svih 22 člana ekspedicije popelo na sam vrh Musalu. Bravo. Rekli ste 22 člana, jesu li svi iz Vranja? Pošto ja malo pre sam komentarisala, vidim ovde i makedonska zastava u pitanju, imamo i članove koji nisu iz Vranja. Da, to su sve članovi su naše kluba. Imamo dva naša člana koji su iz Kumanova, oni su članovi naše kluba, Đole i Milan. Ovom priliku ih i pozdravljam i zahvaljujem se na njihovoj istrajnosti. Oni moraju doći do Vranja da bi sa nama pošli. Da, da. Inače, oni su naši članovi, a iz Kumanova su. Kako izgleda, eto, jedna priprema? Vi imate dogovor, hoćemo da osvojimo najviši vrh Balkana. Kako je onda kreće tu priprema za toliko ljudi? Pa da, tu ste u pravu. Nije isto poći 4-5 člana koji su kondicioni isto spremni i lakše u manjim tim grupama ići nego ovako organizovati veliku grupu i uspešno izvesti. A mi smo i pre mesec dana isto velika grupa od 23 člana. Osvojili smo najveći vrh Olimpa Mitikas 2918 metara, to je inače drugi vrh na Balkanu. I to je bila velika grupa od 23 člana, ovo je bilo 22 člana, pa pripreme su zahtevne, treba dobro pripremiti. Imamo sposobnog direktora Predraga Jovčeva i mlađu ekipu oko njega koji barataju tehnikom dobro, izvade sve trekove tih staza, vidi se kakva je konfiguracija, dužina staze, napravi se varijanta B za ne daj Bože, kao i sada što smo imali varijantu B, ali nije išlo po planu kako smo planirali. Šta znači varijanta B? Pa, šta se desi? Pa onda evo mora... sada, prilikom odlaska na Rilu, u planu je bilo da od Boroveca idemo gondolom do jednog vrha i posle peške 5 km do doma i tu ostaviti višak stvari i onda osvajati vrh Musalu. Ali kada smo došli u Borovec, gondola nije radila. I sad da se vratimo za Vranje, ne ide to nikad, nismo od ničega odustali, pa nismo ni sada. Mi smo sa punom opremom, gde su ranči oko 20 kila teški, mi smo išli peške od Boroveca do planinarskog doma koji je na 2380 metara, a Borovec je na 1300 metara. Znači imali smo 1100 visinske razlike tog dana, 12 i nešto kilometara. Smo pod opremom teretom prešli. I onda smo tek sutradan išli da osvojimo Musalu i uspeli smo. I koliko dana je trajala čitava ta ekspedicija? Dva dana. Dva dana. Tamo ste... A i drugog dana smo sa vrha Musale bez prekida se išli do Boroveca. Za jedan dan? Da. Za jedno popodne. Dobro. S obzirom da je tu više ljudi, to ste rekli, drugačije priprema i sve, jesu li to sve ljudi koji su spremni kondiciono fizički ili ima možda i amatera tu? Pa, ovako, septembar i početak oktobra je neki period gde su svi planinari u svojoj top formi. Pre toga svakog vikenda od početka godine pa i do kraja godine mi imamo akcije, ali sad idu malo slabije i kraće, tako da smo u tom periodu svi u nekoj top formi sa pređenih hiljadama kilometara iza sebe. A imali smo iskusnog vodiča, član našeg kluba, Borivo Dragičević, koji više puta pohađao Musalu, tako da je on vodio jedan dobar tempo, grupa je bila kompaktna, pa tako smo bodreći jedni drugi svi zajedno izašli na vrh. Da, gledam ove predele ovde, zaista izgleda fascinantno. Kakav je osjećaj kad stanete gore na vrh i kao šta vidite oko sebe? Kakav je osjećaj? Pa, moram da kažem, pre toga sa manje entuzijasmo krenuli u ovoj akciji nego na Mitikasu kad smo išli. Mm-hmm. Mitikas ipak planina malo i mitska, što i samo ime kaže, Olimp, to je planina Boga. Ona je malo niža, ali vrh je izuzetno težak i tehnički zahtevni. I opasniji mnogo. Ima mnogo onih memorialnih ploča tokom staze
nažalost. I tako da smo posle sa manje entuzijazma krenuli ka Rili, jer je tehnički manje zahtevnija, ali je mnogo lepša staza. Mnogo lepši pogled iz podnožja i lepši pogled sa vrha, evo, baš zbog ovih čuvenih Rilskih jezera. Zadnje jezero je na 2700 metara i mi smo pili iz njega vodu. Lonče, bidon, da, iz jezera i voda se pije. Tako da, a kad se popnemo na vrhu, kao što ste rekli, najveći vrh Balkana, kada si svestan da negde najbliža, nešto više tek ima 1000 i nešto kilometara od tebe. To su Alpi. Na istoku tek Karpati su više, na severu nema ništa više, a južno preko Grčke, preko Sredozemnog mora, tek su afričke planine sa Kilimandžarom višlje. I ti si svestan toga da u bližoj, nego vrlo, vrlo dalje okolini nema ništa više od tebe. Da, to je verovatno neki osjećaj onako zadovoljstva i svega. Pa znate kako, nema velikog zadovoljstva bez velike muke. Da, e sad, zanima me i to, 2000, kako ste rekli, 800... 2925 metara. 2925 metara. Jel drugačije gore kad se popnete po onaj vazduh? Kako se primikne organizam na tu visinu? Razređeni je vazduh i sreća što smo mi dan pre toga prespavali na 2380 metara smo prespavili, pa se organizam malo aklimatizovao, a sigurno te otežano je disanje, jer je vazduh ređi, tako da se brže zamaraš, pravimo kraće pauze, pa nastavimo dalje. Dobro, a što se tiče Grčke, kad ste osvajali ovaj vrh Mitikas, rekli ste da je staza zahtevnija. Kako ste se tu pripremali? Jesu tu bile drugačije pripreme u pitanju? U stvari, zbog čega je prvo zahtevnije? Ali su to strme, litice, da, šta je u pitanju? Da, vrlo, taj zadnji uspon do vrha oko 300 metara je vrlo zahtevan, pod uglom od 60-65 stepeni se penje. I na nekim mestima treba se vežati konopcem, lancem, ali moram reći, naša grupa, jedna od retkih, bile su dve, tri grupe, jedna iz Litvane, jedna iz Irske, svi su bili u povezima, vezane, mi smo bez poveza išli, kao Spider-Man i uzbrdo. Kako mislite u povezima? Mislite, pa jedni za druge vezani kanapcem, pa se to obezbedi za stenu da ima ankere, pa ih vodiči vuku, a mi smo išli sami, bez ičega. 23 čoveka, tako? Nisu svi izašli na Mitikas. Aha, nisu svi. Ali, da, ali dvoje, troje, dvoje, dve članice nisu izašli na Mitikas, a svi smo drugi izašli. Koje vam je draži od ova dva poduhvata? Pa sa strane adrenalina Mitika, sa lepote i normalno, pošto je višli najviši vrh Balkana, Rila. Ne može se... Da se poredi. Da se odvoji jedan od drugog. Dobro. E sad nešto malo i o klubu. Ko sve može da se pridruži vama? Da li imate neko ograničenje u godinama? Minimalne koje su godine, možda do koliko godina je maksimum? Ne, nema ograničenja. Mi imamo i naše veterane koji svakoga vikenda imaju svoje akcije. Imamo i školski, nema preškolski, školski, srednjoškolski, osnovni i osnovnoškolski uzrast. Tako da tu nema ograničenja. Normalno kad se ide nekim akcijama treba imati odobrenje roditelja ili neko da bude zaduženi starac za maloletno dete ako ide sa nama na akciju. Tu u okolini, pretpostavljam da decu tu vodite, u ovim našim krajevima, ne na tako neke teže... Pa, većina akcije su ovde u lokalu. A sad zavisi od drugih akcija, tu su po Srbiji, po Bugarskoj, Grčkoj, Makedoniji. Eto, koje biste možda neke tu lokalne predele izdvojili kao nešto, gde može da se ode rekreativno, gde nije potrebna neka velika sprema da se... Pa, sama naša okolina ovde, od centra grada, kada smo imali naš Vranjski planinski maraton, bilo 16 udruženja sa strane, 9 klubova su bili i svi su bili oduševljeni i rekli su hvala Bogu što imate iz centra grada da krenete u akciju. Mi kad odemo kod nekoga, odvezemo se negde autobusom, pa onda idemo. Mi krenemo iz centra grada i za 5 km si ti u Maloj Reci. To je jedna divota u našem okruženju, pa kasnije gore prema Obliku, Grotu, Mirko Kladenac, Tri Buke, to su sve staze koje Čestilin, a da ne pričamo za Besnu Kobilu, Strešeri i tome. To je sve nama na dohvat ruke. Sada nam predstoji zima, pretpostavljam da ste tu malo neaktivni. Ne? Ne, ne. Svakog vikenda ima akcije, zimi leti, bez prekida. Stvarno? Da. Mislila sam da možda kad je loše vreme i to da se onda... Nema lošeg vremena, samo loša oprema. Da, dobra rečenica.
Dobro. Imate li neke planove, nešto u skorije vreme za budućnost, nešto da najavimo? Pa, svake godine mi krajem sezone već pravimo plan i program koji upravni odbor prihvata za narednu sezonu. Pa od ovih najviša tri vrha na Balkanu mi smo dva osvojili, ostao nam još treći Triglav. Ali vrlo je daleko i to je vrlo skupo, ali ako nađemo neke sponzore i da nam neko pomogne, kao što nam grad u većini slučajeva i svojim budžetom i pomoći prilikom ovih većih akcija, nama grad Vranje dosta pomaže. Dobro. Nisam završio, izvinite. Da, izvolite. Za Triglav, to je da bi zatvorili tu balkansku trilogiju. Najveći vrh je Rila, gde smo, Musela, gde smo bili, drugi je Mitikas, gde smo bili, treći je Triglav. Mada Slovenci sad izmišljaju novu geografiju, pa se više ne smatraju da su na Balkanu. Više ni. A u planu nam je iduće godine da idemo na Atos, da Svetu Goru, da Atos popnemo. To će da objedinimo možda sa biciklistima, da bicikliste dođu peške do biciklama do Uranopolisa, planinari prevozom i posle zajedno na Svetu Goru da penjemo Atos. Dobro, to je. Mi smo u imenu 2006, 2026 nam je 20 godina kluba, zdravlje Bože, i planiramo da to kod Planinarskog saveza izboksujemo da te godine na naš jubilej, da naš klub bude domaćin dana planinara u Srbiji. To bi bila neka velika manifestacija, da, nešto u našem gradu. Dobro, lepo. Još jednom čestitke za ova osvojena dva vrha. Nadam se da ćete uspjeti i Triglav, pa da dođete da pričamo malo i o tome kakvi su utisci onda nakon što se ta priča zaokruži, kao što ste i rekli. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Dakle, bio je to Dejan Petrović. On je predsjednik kluba, planinarskog kluba Železničar 2006. Uspjeli su da se popnu na za sada prva dva najviša vrha na Balkanu, uskoro će verovatno i na treći. I to bi bilo sve što se tiče ove priče.